pomaže Bog. Moramo da razgovaramo. Jesi mi poznajem? Što pre. Drugačije zaista od svega što sam do sada radila. To se ona se zove Nataša Janković. Mogu li da uđem? Kažu da možeš. Vrata se otvaraju. Kod nas, ja mislim u seriji, da je definitivno Nataša glavni junak. Koliko god možda su i Tomić i Petar dominantniji u tom nekom smislu, oko nje se vrti cela priča i ona je ta koja je glavna i koja je stožer cele priče. Pa Nataša je zapravo na prvu loptu psiholog koji gostuje u jednoj televizijskoj emisiji i to je bio moj prvi utisak i moje prvo osjećanje da zapravo će se na tome možda i završiti, odnosno na toj jednoj dimenziji njenog lika da će se završiti sve. Međutim, ona zaista u nekom momentu preuzima radnju, preuzima konce i zapravo vuče celu radnju ona. Sve ide kroz Natašu. Ovo je priča o jednoj inteligentnoj, obrazovanoj, uspešnoj ženi koja se bori za svoju ćerku i koja pokušava da iščupa iz kandži zla. I sve ide kroz nju. Ona je zapravo glavni junak ove serije. Ja sam sa njom najviše vremena proveo i voleo bih da smo još mnogo, mnogo više vremena imali na raspolaganju, naročito da smo imali još mnogo više scena, zato što je zaista mi je bilo jako, jako lepo da radim s njom. Imala sam se sa čime igrati, imala sam šta da rušim, jeli, tu neku tvrdu postavku velike nevernice i neko kog uopšte ne pristaje na mogućnost toga, do neko ko zaista svedoči tome na nekome koje je najmiliji i pristaje prosto na sve. Ja smatram da je Jelena fantastična glumica. I tekako sam imao, znači, kad mi je Nemanja rekao da će Jelena igrati ulogu Nataše, veoma sam se obradovao, jer ona spada u tu grupu glumaca da mene i tekako zanima da malo vidim to izbliza kako i šta. Jelena Đokić je zaista jedna veoma profilisana glumica koja je podjednako ubedljiva u bilo kom projektu, od pozorišta pa do TV serija. Ono što ona daje, to je ta neka neviđena energija koja jednostavno isijava sa platna ili ovog puta sa televizije. I vidjet ćete kako ona igra jednu snažnu, jaku ženu ovde i kako jednostavno daje svojom glumom, daje ritam čitavim scenama. I to je ono što je zaista, jako je malo glumaca tog kalibra danas. U tom smislu mi je jako značajna bila i kostimografkinja Kristina Kostić i ovo njen prvi autorski, jeli, full projekat, tako obiman zadatak. Znam, kad mi prvi put pokazala skice, ja sam bila malo šokirana, ali sam bespogovorno pristala. To jeste nešto što ja lično nikada ne bi ni obukla, ni te zalizane frizure, te špicevi. Ali onda sam nekako videla da je to zaista tačno u smislu baš crtanja tog lika, što dalje od mene bit će bolje zarad samog lika Nataše Janković i bit će bolje poslije to rušiti i te sve špiceve praviti oblim, oblim, oblim do samog kraja, jeli, kad više nema nikakvih neravnina na sebi.